radi. I ti uzori sa zapada, to isto kad sam bio u Rusiji, to je meni bilo zapanjujuće, čoveče, da oni, kako su se palili, bili ti igrači na ono zoloto, znaš. Evo taj Belo, baš on je bio dobar drugi to. Ja ga gledam, kažem, šta ti je bre čoveče? Ili ovde gomila tih ništarije što su došli, pobili iz Rusije sad i tako dalje. Evo baš jedan što stanuje blizu mene i sa ženom detetu. Ja imam prema njima krajnje korektan odnos, mislim. Jednostavno i da nisu, da su i Bugari ili Mađari, bilo ko drugi, nema veze što su Rusi, ja imam posebne simpatije za Rusi. I on meni priđe, a zašto vi, kaže, radite tu ogradu, kaže, i tu baštu, kaže, zašto radite? Ja kažem, prijatelj, ovo je moja zemlja, ja radim za svoju zemlju, hoću da ona bude lepa. A ti, kažem, radi šta hoćeš. I on samo obori pogled i pobeže, je. Rapčina jedna. Amerikanci, je. Putin im je kriv za sve, mrcina jedna. Ma nema, to je bre strašno. Malograđani su bre svude isti, prijatelji moji bre. Samo pare, zoloto, zoloto je. Beda jedna je. To ti sa Kinezima, gde god da sam bio, mislim isto, da li Arapin, da li ovo, ma kaki bre, to su urođena braća bre. Malograđani je ta džubrat koja samo cene koliko imaš para, kola, ono, znaš, sve zlato, ono, da imaš ko ovaj Đoković, jahte, da imao, do juče nije imao leba da jede, a sad jahte, bazeni, pazi to čoveč, ni trafiku nisi otvorio svoje zemlje, ali kupioš jahte, bazene, kuće, stanu u Americi, ulažiš u američku vojnu industriju, stotine miliona dolara, i ti si ovde bog, zašto? Jer kupuješ novinare, kupuješ popove, kupuješ sve živo, isto onaj divac, razumeš, ili taj Jokić i ostali. I onda se učudimo što kakve orijentire mogu deca da imaju, razumiješ? Pa naravna stvar da će imati jedno propašće, znaš, napali se na nešto što naravno nikad neće da budeš. U Americi 12.500 crnačke dece propadne da bi jedan prošao u profesionalnom sportu. 12.500 se vrati, postoji do drogeraške barabe tamo i ne znam šta drugo, prijatelj moj. Zato je sport svuda s privilegija sirotinje. Jedino je tenis elitistički ili mora se ulaže velika para, razumeš? I to kriminalci samo mogu da radi oni koji imaju pare. Ali 99,9% futbalera ostalo, to sve sirotinska geta, prijatelj moj. Ja stalno to ponavljam, ne idu treneri na dedinje da traže talente, nego idu tamo gde je sirotinsko dete. I ova džubra do tih profesora na fakultetima, akademici i ostalo, inteligencija. Niko živi neće da progovori koliko dece propadne, prijatelj moj, da bi jedan potpisao profesorin ugovor. I ti još buljiš u njega i ubijaš svoje vreme tamo, da li ga futbal, košarku i tako dalje. To je strašno, čoveče, bre.